Jebom mater. Ja ščuno, kad se diram po brkovima. Brzo ti sa tvoje dragi povozi startu. Šta je ovo bilo? Ne mogu da vjerim. Baci to tope na pod. Dobro znam kako je to. Oči crvene ko sangrija. Večer samo belo ili rakija. Prvim potezom matira. Joj, stani, brate. A stani, ajde, da hub čuje. E, krenuo sam kucat hub. A imaš autoban i hop, držiš space, samo ti skače. Ko je to napravio? Kako bre ne znaš za to jebote živko? Ko je? Evo maj. Jebe lik. Jebe u mozak, jebe ne vadi. Či ko je napravio, otac moj napravio jebe moj. Otac moj napravio. Pa jebe maj. Pa što ću to do sprint da upalim? Ovo je dobro. Seri. A. Prejako. Živ, kaj uloži da nas jebeš sa zamkama? Ivane. A? Kako nije? Svi ga znam ovu priču. Ne sjećam se toga. O, brat, ovo je pretiško. Ma, prelako je, druže. Moraš bunny hop, Radbalan. Lan mi, moraš bunny hop. Nije bunny hopa ovdje. Pa moraš ti, Uram. Ne moram. Moraš. Nema. Ajde ulazi na server, konj. A nemam IP. Pa evo ti kućaj. A i moram pišat. Pa šta se ono stavio na Instagram da provučeš ili šta? Ma nisam ja stavio, nego ono okačila story kao DM ili nešto MIP. I ja stavim MIP i kao ajde da čujem kao. To je i ona MIP. Kao hahaha, ja ne znam šta je MIP, znam kao da je ono mišljenje izgleda, ne znam šta da je P. Da nije MIV. Ne. I ja kažem njoj, kažem ja, zapravo ona meni odmah napiše, kaže, sve najlepše, dobar si drug, nekad me malo nerviraš, alaj, 10. Dobar si drug? Ma jede govna. A onda a čekaj, sad. A ko je ta likuša reče? I kaže, ne znam to stvarno, ja kažem, pa šta je p, kaže ona par. Ja rekao, dobro. Jebep! Jaj, baš. Evo, ušao sam. Mislim, majke. Pa na seri možemo zajedno prolaziti pravako. Brate, kako ti hodaš tako brzo? To normalno. Ne, nemoj shift da koristiš kretin. Ne koristim shift. Nego? A ništa. Zaboravio sam kako si igra. Gle, padnem. Jebo majku. NE! A vidi gdje je, brate, postavljeno. Ajde, idemo zajedno. Ajde, doći. A gle, hoću na FP da te gledam kao preko. Vidi restart. Jebo majku. Ja, pa ja moram da budem u kecu. A daj, neser, ja te moram kao poslije zamke. Ajde. Ajde, posljedim što se dešava. Neće, ti moram na telefon. Kako se... Ajde, pičko! Ej, jebem ti. Sve ti jebem. Što ti terorist? Ovo je dobro pora. Al, brate, sranje ne može ovo sranje... Ko je? Pa ne može. Brate, ti nemoj poslije to. No. NE! Ne znači pora, brate, nisam znao da... Au, ali nisam znao da onaj... Pa, on ti je! Nisam znao da odima je onaj... Jebo maj! Ali još ti... E, ali bi ću na kraju druge. Ne, nemoj! Nemoj! Jebti. A daj, treba nam živku, živku! Ajmo ti kurac. Ne se. To je živko, bilo bi maši onako. A ne! Umutim. Što me ubi? Ko pičku? A gledaj što hoću na X ono. Jo mamu ti je. Ja ne mogu, ja ne znam ovdje preskočiti. Seri! Ovo je nevjerovatno, brate. NEMOJ! Ne budi smora, čimim ti sve! Jebem ti mater. Aj, padni opet sam. Ja ne mogu, ja ne mogu. Ne mogu, ne vjerujem. Gdje onda kažeš, ovdje? Pa onda ovdje. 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 O NEMOJ! Daj, ne seri! NIJE TU! Padni! Ej, bi ga.
Aj, brate, samo testiram zonu, kajdi. Juj, što lađe? Što lađe? Pička olajna. Ne, vraći me! Dobre. Ne. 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 Ja odstavao, smirio se. Ne. Ok, let's go. Hančina mutava, brate. A jedi govna. Šta im čiča radi, gotovo već. A, dobija život, lan mi, znaš kad, kad ubiješ lik. Majke ti. Pa evo, viš da piše to. Pa, tako je znači život. A kako ti ima život, ti nisu bio nikad lika, vantar ti. Ne znam. Ne, ja to veze. Ne, ja to veze. Na, ja pre pokušavam. To, brat. Ništa, brat. E, to, brat. Ajde, Ivane, ajde, Ivane, ajde, Ivane, jo, Ivane. Što ti navijaš Ivana, pičko, jer? To, lami, ajde, ajde. Ne, mogu krtet mi ovo! A brate, nisam znamo da kad stane da će opet. A gle... A ti si živ opet. A moš opet, ja mislim, evo... A... Kako si ti preživao? A što ga, a moš opet vagagu. Lijepo je. A moš opet vagagu. Dronat, a moš opet vagagu. Ajde, mogu ti vidim. Jebem ti mobiliju. Stao sam nekako dobro. A ne moš ti kad debil skoči više nek što treba, bok te mati. Ola, prošao. Dobre, ovaj pada. Kuć kruške. A ne, on ne mora njegov postavlja, znam kje ću sam, brate, da si sjebe. O, znam. Zato ni ne postavlja. Ne! Ne može vrti penjini gore, koji ti kurice? Da. Koji je njemu kurac? A probaj lani iskočit na ovaj desna vama. A, dobre. Bravo, majmune, glupi, retardira. Čuj, ovoj. Ali gohan. Hehehehe, čvi ga! Kastimo malo, ha? Dara. Što bar ne se aktivirao, mamu ti jebem! Što bar... Koji je ovo me kurec? Besta bolestni! Ti ne možeš, pička. Čvi ga ovo bolestni! Aaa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 a
jebi ga, ja najveći skor imam. Jaj baža, jaj baža, jaj baža. E, dosta je meni, ja ne... Sad sam zvim onom, opustan, ne seri. Pa dobro, vi ćemo mi, ali... A ne, ali se stani, evo. Koja, savulja. Jebem ti vatru, pičem. Gle, živ sam, molim. Nisam ja kreten, to je tako, imaš svaka druga, moraš pucaj pištoljem da razbiješ to. Pucaj pištoljem, glupane! Jebo! Aj, svido! Ne mogu da vjerujem šta radite vi, druže. Aj, marš! Buj! Ne! Aha, ovo se kada... A jes dobra fora, ej, ala... Koji? Ja skontom... A brote, jebo te fora, kako ja ću da priđemo? A ja sam skontom fora... A ima je... Fora... A dobro, aj pokušat ću. A je, fora ima. A mu ti jebem. A ima fora. A vidi brate, ima tri ovaj, jebem ti sve. A ima fora. Aj, što sam čekio, jebo te fora, mrtva. Al fora, jebo, fora.
Ne! Kako se? <sam je? laughs> Bršu pičku mat. Pa ima fora, bolam. Aj, aktiviraj foru, vid neće fora. Kakao, kako poginu, evo te bio, dobro došao. Dobro došao mi ti, postaviš mogu ti. Pa ima fora ovo. A ček šta ovo? A ima dar? Fora. Sad sam prošao sve druge ovo, pa jako. A ima fora ovo. Ajde Ivane. Fora. Šta ajde Ivane, ne znam ja ovo. Vara. Nije, ima fora ovde. A daj, ono prvi. Dobro, fora. Samo dok ja naučim ove zamke. Daj, ću se ući. O daj, 22 autokriće, ja? O druže, ima ovde fora, jesti, blen. Ja ne mogu. Vreću, jebem ti, onda je bil. Ujde ovo, molim te, šta se ovde sad desi? Pa ima fora, druže, jesti, retardiraj. Evo, jede, nisam fora i sunče. Aj, priči se da višta što desi, priči se da višta što desi. Pa ima fora, jedi. Ima fora, ima fora. Evo, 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 fora, to, to, evo, fora. Bravo. Što bih ja? Suči ga, druži. Suze mi krenule. Bravo, majmo da je glupi. Te ću, ne, ću ti. Ne, a bila je... Bila je tamo jedna fora. Evo ga vidim. Druže, suze mi krenule od bolestnika, jebo majku. Na. Imaš tu desno, tu ima jedna ova. Imaš jednu foru, jel? Kaže, pa što je ovo, kako je priča? Pa ima fora. Pa ima najaktivirane seri, glupore. One me. Ono seri. Čuješ, one me? A, ima fora, jel? Na plavom. Ima, ima zamka tu. A jebeć te sad, jebeć te ušte sad ovako. Tu, Ivana ima fora na timu. To ne znam ni on šta je. Aj moli te, stvarno ne znam, aj pric, družni koja je foru, pitaj. Nemo, ima, ima fora. A daj, vrati, nije samo što je. Samo ti, Ivane, ima fora 100%, Ivane. E tu, Ivane, fora, fora. Evo ti, kurčina. Nema veze, nismo otkrio šta je fora. Ne! Ne! Što je meni uopšte ovaj stream upadim, jebio se usta. Ima tu fora. Ko je ova pička? Bravo, majmone, glupi, retardiran. Lama je glavna fora. Odi, Larmi, probaš foru. Jure, si ti na drogama, druž? Ojde. Ajde. A jebi te. A jebi ga sad. Jebi ga sad, druž. NEEE! Čega pičku kujak? Pa ima fora, vrlo ljudi. Ne! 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 Utima kruti, bravi nije. Koliko... Vidim ovi, vraći te živko, glupa je, vraći se ovo! Da ne mogu da vjerim. Malo je palo, malo je palo. Da nisu pali okretanje, ne bi... Okretanje! Okretanje! Bravo, majmune, glupi.
Retardiran. A čija je to replika? To je John. A šta misliš? I to sam je sebi to rekao. Koja si ti jezera, druži? O! Potko to druga radi! A daj, nije fair, nije fair. Ne mogu se rati, mogu se rati! Potko to druga radi, daj, nemojte se rati. On kaže, koja si ti jezera, druži? A nemoj, ja da! A druži, otko to radi, ruser, ti nijete govna. Sam rekao da ima forum. Kolika ti je... Gledaj, gledaj, gledaj Andrej šta je objavio. Koga? Andrej? Ivane! Koji Andrej? Jesam ti slikao setup svoj. Molim? Jesam ti slikao danas setup svoj. Svoj niš. Gledaj, gledaj moj setup. Nemoj ništa, gledaj moj setup, gledaj sam moj setup. Gledaj moj setup, kakav imam, gledaj setup. Danas... Ne, nije majke, već sam danas to poslao, bogem. Gledaj, pogledaj setup moj. Dobri. To sam danas poslao ja, znaš. Da. A gledaj šta Rudi šalje, brate, poslije 5 sati, gledaj ovo. A bio on ovdje, znaš, i očao sad kući. I gledaj sad, gledaj ovo. Jesi oplako jebam. Evo moguće, evo ga Rudi. Druže, isplakao smo, malo je reći. Jebim ti. Gledaj, samo čuti i ulazi na ovaj. Jebim vam se. Ali kakav setup, kakav setup mu posluje. Druže, da si bio večeras ovdje ovaj, ja sam se uspijan, druže. Ovo si je pijen. Samo da imaš monter, druže, znaš kako plako je ovdje da si bio večeras. Ovo si je pijen. O, igram, druže, evo vidim. Ne, aj, aj, tamo. Sada sačkaj dok si izvrti. Ovo se vrti četiri. Evo. Tvoj ovog bez monitora. Bez monitora. joj bože. Dobro fora. Ko je tu fora? Ja sam ja rekao da je fora. Ja sam ja tebi čitao, znači sad vremena govorim da ima fora, ali ti mi ne vjeruješ. Smiješ se, razumiješ. Vidiš? Daj pičke što čekam, ono me tamo slasno. Jepo ja, moj. Ne, dobra. Za malo. Evo i Gohana. A jebem ti. A vidi! Ajde, vrati, nije moguće. Jebem ti materi. Ne, to totalno sam podbacio. Prije sam Predaj ovo nekad... Pički. Prije sam ovo nekad nisam ni igrao, ali dobro sam ovo igrao. Dobro sam ovo nisam nikad igrao, ali dobro sam igrao. Ovo ćeš ti doći, pičko, na vratanca meni. Bogično će doći što si ti misli. Kako je, bratić? Brate, opušteno, ja ne mogu da pređem ni da mi ne aktiviraš. Da, moj šta kaže? Ma šta kaže, Maja, ha? O tome ti pričam. Oooo, ja sam, može. A da, Ivane, nemoj srat. Ovo ko kad ja druže serijem, pa ono... A daj, bješ, neću. A daj, druži, vidim ti. Nije fair materijem, pa ne moš ovo nikako. Hehe, majke, sad sam baš mislio da ću... A, baš si mislio, pa znam da si baš mislio. Zato sam je aktivirao. E, gle ovu fuor materijem. Jebem ti, mater. Dobro, aktivirao je, živi sam, dobro je. Gle ovo? A puši kurac, žvalje mrtvi. Bacaš?
ovaj nož. Ruže. Jem ti mater u pičku, kako si, kako dva puta? Pa nisam bio aktivirao glupane. Aktivirao se, nestalo je ono bilo svega mi. Ne, nije bilo nestalo svega mi. Ti govoriš aktiviralo se, rekao, aj dobro, ne vezi. Ne mogu ti, ja ne mogu da vrati. Ja govorim, rekao, u pičku, mater, ne znam sam rekao. Ođi da Živko, Buk nije Živko nikad bio. Ne pamti kad je bio. Pa, ne znam, ja mislim da ti gore kad sam ja, nego kad je A nije, brate, on uvijek tamo, mislim i ti me, ma dobro, sjebe ti. Jebote, lavno nijednom nije prešao mapu, a sad će opet da se menja mapu. A daj, ne seri me, druži. Pa nije ni prošlo, mogao proći. Tamo ja će bol. Moja fora, gdje sam ja našao nu foru. Jebaš te usta. Oći, oći. A neće, ovo se priđi. Vješ. Jebe. A Ivane, daj, brate. Specaj ga, o, uživaj. Evo ti ga Gohan, evo, evo ti Gohana. O, dobro jutro, nikome. Da li da ga pustim, a? Aj. Aj joj što sere, sad je ovaj. Gledaj što čeka, gledaj što čeka. Razmišljam da li da te pustim, ozbiljno. Joj ne sere. Vidio sam to. Da, joj ja ne mogu sere. Kao, a Ladmi kao, Ladmi onako kao. Sad ću da, a ovaj ništa. A gledaj ti Ivan, Ivan je pička gledao u drugi monitor dok igrao i pao namjera. Znači samo gledao da ja ne pređem. To glupane jedan, sad si najbo. Da, da, najbo, pa sljedeći oni su gotovi, sljedeći si gotovi. Ne znam baš. Ajuja. E sad taj njemu aktivirati do sutra, eto. Ne! Ne veze, ovi sljedeći još gotovi. Ajde, šta vama ima, oj vama ima. O brate, ja ne mogu ovo prijeći ovo. Nema šanse. Ovo je retardirano ovamo, brate. Jao! Ajme, aktivirajte, ovo je vama retardirano, Ivane. Ma opušteno. Koja pička lika. Gledaj što bježi tamo, mater. Mater, ovo je vam retardiran. Što bježi, ja die 5 minutes. Ako bude Artix, znači Artix stavljajte. Dobro. Joj! To je. Joj, jebem ti sve glupo. Prebude se ga sjemo na ovome. To je to. E, sad će ti jebat metra. Znaš šta će urad... Urad će ono. Pa znam. E to, jesam teko. Sam rekao da će ono. Nisam ni aktivirao. Ni aktivirao, ni ništa. Nema žence, ovaj. Dobre. Jebem ti mater. Šta ima i to? Ah bože. Aaaa, tužna je sudbina. Ko je terorista to? Uf. Bože. Jer ti jebem. Šugao. Te bi li aktivirao brk? Dobre. Jebem li ti mater? Nema, lad mi bez mene, vrati ništa. Dobra. I bez monitora. Sad dalje, skočaj. Skoči. Ne seri me, druže. Voda, ajde, skoči u vodu. Pa ja majaš što se ti kako ponašaj kod njegin. Ajde, uđi u vodu. Sve bi dala da uđem ti u sobu, ajde.